Evo nas ponovno Stefan Vojić 3007, sad ću da vam pokažem šta sam ja uradio u našem Strongholdu. Tako da krenimo. Evo vidite. To sam ja sve uradio. Što se tiče ovog našeg sveta, mi ćemo to završiti. To ćemo mi završiti. A sad ćemo da izađemo. Ja ću napraviti kratku pauzu dok ne uđem u svijet da spasim dvorac. Tako da, vidimo se za 2-3 minuta. I ljudi, evo nas nakon kratke pauze. Počinjemo da mi se branimo. Tako da, uživajte. Otvorit ćemo kapiju. Ali ja sam nakon noobu, ovome nisam pro, tako da mi nemojte zamjeriti. Ako ne budem nešto kako valja uradio. Evo ovi već napadaju. Mi ćemo da uzmemo i da prospemo vodu. Mene vodu, idemo vamo. Idemo ovdje. Tu, onda ovo prospi. Tu. Eto ga. Ovi počinju to tako. Sad ćemo prostrušnu vatru na njih. Sad ćemo da vidimo da li ćemo uspjeti da se odbranimo ili nećemo. Ako se ne budemo odbranili, izvinjavam se. Jebi ga, život je takav. Ove konjeni ćemo staviti ovdje. Šta se dešava vamo? Aha. O! O! Vidite? Joj, izvinjavam se, ne prođeš. Joj. Sad ću mi rekla. Napravili smo masakru. Da smo izvršili napad. Da. Tako. Pobjedimo svakam čast, ali nećemo. Izgubit ćemo. Gotovo smo. Tako da je to. Ako smo
subscribe, obavezno komentar i to je to. Pozdrav.